Kroz ovaj program 9 godina za redom u Dugi postiču interesovanje mladih za književnost i inspirišu nove generacije pesnika da izraze svoje talente i da se povežu sa širom publikom putem poezije. Dodelu nagrada, književnu nagradu za najbolju pesmu Mirsa Duranoviću uvrstili smo u obeležavanje Dana grada i smatram da upravo poezijom i mladošću Novog Pazara na najbolji način čestitamo gradu rođendan. Već 9 godina za redom kroz ovaj program učestvujemo u unapređenju književne scene, inspirišemo mlade pesnike da se povežu sa širom publikom kao i sa svojim kolegama kroz poeziju i raduje me da i ove godine nagrada Mirsa Duranović ide u prave ruke i mnogi su se ponovo prijavili za istu nagradu i to je potvrda da je za njih i u njihovoj afirmaciji bila značajna. Ovom prilikom čestitam svim dobitnicima i zahvaljujem svima koji su učestvovali. Na konkurs je pristiglo 65 pesama od 32 autora u kategorijama stari osnovci, srednjoškolci i studenti. Ja sam osvojila prvo mesto u kategoriji srednjoškolci na takmičenju Mirsad Miko Duranović. Moja pesma je ljubavnog karaktera. To je, pesma se zove 206. Ona za mene ima stvarno jako veliku poruku i to je zapravo kao kruna na svu moju prošlost i neko moje detinjstvo, da tako kažem. Smatram da je ovo zaista jedan jako lijep i divan način da obeležimo dan grada i da zapravo na ovaj način pokažemo da su mladi ljudi na Novom Pazaru jako talentovani i da na njih stavimo fokus na najbolji mogući način, to je kroz pesmu, kroz reč, koja, kao što ja uvek kažem, reč je nešto što se nikada ne gubi, što uvek ostaje i to će uvek biti neki naš trag. Moj prvi put je da učestvujem u ovakvim konkursima za pisanje. Moja pesma se zove Mogu biti sve što hoću i motivisale su me stvari koje ja radim u slobodno vreme i koje volim da radim. Slikanje, pisanje, sviranje i sve što želiš, jel da? Kako je bila konkurencija, kako su bili ostali drugari, je li bila jaka konkurencija, je li bilo teško? Da, ali nije bilo teško, bilo je zanimljivo, bilo je lepo smišljajući pesmu. Šta ti da pišeš? Da, naravno, to mi je prioritet. Teme autorskih radova koji su pristigli na ovogodišnji konkurs su ljubav, tišina i osobe na bol mladih bića, kao i saosećanje sa narodom Palestine, doživljavanja lepota svoga grada, škole, porodice i usmerene molitve za mir u sebi i u svetu. Petočlani žiri nagradio je Eminu Međedović, Dinu Ljajić, Aminu Zaljević, Semru Aljković, Nikolinu Ristović, Emru Ćatović, Saru Novalić, Mersihu Kolić, Ajtenu Kačar, Merisu Misirlić i Ilmu Rašidović-Hujević. Za Dnevnik, Senada Kalić.